Pa da, što se rezultate tiče, nije primarni cilj, uvijek je lepo pobediti. Mislim da u jednom delu igre smo bili jako dominantni i to je bilo, da kažem, i efektivno i lepo, sem što je izostao taj drugi gol u prilikama gde smo stvarno imali otvorene šanse. To je nešto, neki utisak je da dugujemo i sami sebi i navijačima, bez obzira što su prijateljske utakmice, više golova. Što se tiče, da kažem, zalaganja, odgovornosti, s tim sam prezadovoljan sa svim igračima. Postoje neke finese koje trebamo još da doradimo, nije to perfektno, ali zato imamo još ovih 7-8 dana da na tome radimo. Svakako lep go, dobro je ispratio akciju i ima kvalitet, zato i tu u Zvezdi, i lepo je završio, dao je lep go. Mislim, promešane karte, ali u suštini pazimo na opterećenje igrača da bi svi imali podjednak ili sličan broj minuta bar u te prve četiri utakmice, i to je nešto što ćemo i sutra probati da vidimo ko je najsvežiji da odradi veći deo utakmice sutra.